Špela, Špela, u sve ključe mi pusti. Ti, otkri da jebem ti! Od moje plaće živiš, a me moša zajbavo! A to gde su še vaše? Živi. Pista, ti materna krošarska! Se veš kak želi sva? Une. Jebi ga, zemljak, ja bi ti pomogu, ali vozač, Slovenac. A već slučajno za kakšno djelo? 50 strana. 28. Ja sam svoj dio već uzo. Ja. Plati ti ovo i u redu je. Ako te zanima, malo bolji posao, više para. Da bom zaslužio tog denara, da boš rekla oho, Božo, boš rekla oprosti. Ma nemoj, a boš napredovao u jako razvona. Oni sam navadnili nuk. Stigli smo. Ajmo, vrimo.